Oribe. Just the seaside. Just the maniaci jedni. Oribe wolves. Oribe. Ima, ima ribe. Ekka, ekka. Tako ima ovo. Oribe. Duki, no. Duki, duki. Duki, brada. Zemlja magija. Hoćeš da kupiš riblje ulje za tog miša? Ne dam ja juru za nikom. Ti meni juru za uzet. Nisam te čuo, šta pričaš da? Nećeš meni juru za uzet. Ono kad omatoriš pa ne znaš šta pričaš. Viš polan, ti, ne to mi je Junus polan, to je moj ljubimac. A, ljubimac. Kako da, mi da. Zoveš, Junus? Junus, Junus, da. Ne dam ja juru za nikom. Al Šingaranišu ćeš da kupiš riblje ulje za njega, da ga nahraniš. Nije on jara, ne, riba. Pa nije je... riba, voli da jede riblje ulje. Ne voli, ne voli, on sam kukuruz jede. Kad se sile posere, ovaj to pojede. Tako da ovaj ne mora, ovaj više ne troši vodu na ovaj na... Kukuruz sa proteinima, vidi koliko je. Ovaj, sile, presto trošiti vodu i ovaj, presto trošiti vodu. Znači budale pecaju, a pametni gledaju. Tako je, nekako. Da, da. E tu, joo. Ti šef se vas uvijeko. Vi kako deda zna kako se peca, emo Ibro. Jebi ga momce, ne treba razmiš. Ajo, kad me zaboje noge, ne posučavamo stolicu, nije problem. Pa ti si ja šef se išao tu. Jebote, koliko je tvoj Junus ima rep, samo vidim govor, onaka klizan iz nje. Ne se, on ja njega stavim, ne gdje se rep, pa ga vratim. Možda da, on postao se potrebi više puta, ne vratim što s njega vidio, vjerojatno. Nije, nije, ne boj se. On se repote svaki dan, primijetio sam ja da ti smrti sve više u zadnje vrijeme, kloštar u grupi. Nebitan si jara, ne šut malo. Jebi ga, da nisam znao kriju što smrtiš, imam i ja jara, ne ovog. Nebitan si opet. Imam i ja miš. Tu jebem. Ako nisam. Nebitan si, nebitan si. Zamajavaju moju pisac. Namaz, a pojašte tog tu Junu za grupa. Jebote namaz. Ovo je, nemoj to god. Jebote namaz. Mm-mm. Nemoj to govori. Ti si glup. Ima korani, ja ću premijen. Fum, materi. I pecaj. A što nisu ta... Što nisu tao da jedem? Ima korani, on jede sandvič. Bude, sam mislio. Sviđa sam na vojnu. Eto ti rijeka, tu cijela more jebote. Eto malo soli, ali dobro. Zajebavim, ovi ništa ne upecao njih. Jeb ga šta da ti ja radim. Tu ti je taktika zbun protivnika. Baš to, baš to. Jeb ga jedan ovdje je borba. Pa nisu nam to protivnici kak je protivnik. Jel dresiran taj pac? Mada neki put dođu, priđu tako pa me lupe s leđa. Kako divlji jarane. Ali tu je ovaj. Da prne, on će prnu. Vi ste svi sajte dobri. Ali onda na dedu radila se kira sinoć. A ja sjarane zajebavo. Biće neki naš lud lik, udari mu se kiru. A nema, ne možeš s busancem da se zajebavaš, ono odmah se kiru izvadi i krkne te jebate. Pijem se mu sa onas. I ja sam, pa ne ubijam svakog. Možeš me malo temperamenta dobio s imenom. Ubili ste se 200 puta i on tebe. Rato, ja njega nisam jedno, on se mene tri put bije. Bajra, lud skroz, on te... Pogledaš ga popreko, on se kiru vadi. I ja bežim od budala. Ba i treba. A, ti su ono dano što je ispucao bio ovog plavog mu, našeg. Nisam nikad pucao. Nikako. Jesam juče tog do tebe. Ali on je svestio me, prvi, a ništa, jer nisam ga ni popljeku. Poštajem, poštajem.